Dobar dan, dobri ljudi. Pričam s nekim prijateljice koja evo malo pokušava da bude malo više na bolje, iskrene i tako. I pod broj jedan super je što ljudi imaju sve bolji osjećaj i znanje o tome šta je dobro za njih. Znači, nije ono kao danas malo ko će vam reći o, ono, dobro je, bolje jesti ono ćevape nego banane, ono kao ćevapi su zdraviji za moje srce. Mada ima i toga. Ovaj, ne znam, kao mlečne masti su najbolje za vas. I takve stvari što je, mislim, apsolutno suludo. Ali, većina ljudi manje više zna što je dobro za njih. I onda kažu kako je, ne znam, ona zdrava hrana, ne znam, to se dešava, da ljudi kažu da je zdrava hrana skupa. I naravno uvijek mi kažu kako su, koliko su skupi indijski orasi. A nešto ja kažem, mislim, ja ne znam kad sam kupio indijske orahe poslednji put. Zato što, mislim, nema puno veze, ok, fini su, ali količina oraha koja vama treba je vrlo, vrlo mala. Realno u ishrani. I ono što nije skupo je, evo, kasnije ću napraviti krompir, šargarepa, tikvice. Znači, nećete propasti ako kupite puno krompira. I shvatam ja da ljudi kažu kao, ne, kao ne zadovoljim se ja samo povrćem, pa naravno. Stavi se tu puno začina i svega, ali da je veganski ishrana skupa, prvo ljudi zaboravljaju da prvo i meso košta. I tu se da ljudi dele besplatno meso na pijaci, a naplaćuju ne znam, banane. Mislim, to još nisam video. I krompir i pirinač su uvek jeftiniji od, ne znam, koje kakve piletine, prasetine, junetine, mislim i tih drugih nepravednih stvari, tako da, da, shvatam ono, jeste, ne znam, ono, skupo ovo, ono, ali, realno govoreći, interesantno je to sa mesom, zato što u isto vrijeme ljudi su kao, e, nisam ja sad siromah da ne jedem meso, a posle im je skupo da jedu bez mesa, pa onda ne znam šta da vam kažem, ali ne mogu u isto vrijeme obe tvrdnje biti tačne. S jedne strane kao, o, kao imamo mi para, jedemo meso, ono, jede se meso svaki dan, dobro je. I u isto vrijeme reći pa kao, ne, ovo je skupo, mislim, dobro. Uvek ima neko voće koje je skupo, ne znam, ajde da kažem, lupim da su maline skupe. Ali, mislim, dobro, koliko ćete vi malina kupiti kilograma i ne znam šta. Mislim, ako ste manije ko ja, jedete puno banana, opet, mislim, i ljudi kupe, ne znam, puno ovoga, onoga, ali, kažem, najjeftinija hrana koju možete da uzmete, mislim, u celom svetu, evo. Krompir, ja obožavam krompir u svakom obliku. Evo, pa dobro, mislim, slažem se da je onako malo prizemno seljačko jelo ili ne znam šta, ali isto tako je i ne znam, meso, nije se da je meso vezano za to, ali za neku naročitu sofisticiranost. Oj, oj, mi smo iz sofisticirane kuće, mi jedemo. Ne znam. Što ljudi jedu. Ono, piletina, svinjetina, sofisticirana. A sve o svemu, mislim, ne može biti skupa jednostavna hrana. Evo, opet, mislim. Ja ne kažem da svi treba da jedu samo krompir, ali evo. Mislim, ovo može biti kilogram, ne znam, 200, 300, 500 dinara ovoga. Znate koliko kilogram žitarica traje, koliko vi puta možete napraviti
Nešto, evo, ovo je neki iz... Neko žito iz DM-a, mislim, ajde neki 600 dinara da lupim. Ali, ono, šest, mislim, 5 evra. Vi za tih 5 evra napravite 20 obroka, mislim, 20, verovatno i mnogo više. Tako da, mislim, nije, ne može to biti tako skupa hrana. Cijela potpuno ste shvatili da život nije lak, ali realno govoreći da, interesantno je da ljudi gledaju na meso kao jo, jo, ono, to se mora kupiti, nećemo gledati sa koliko košta, ne košta. I onda čim pređu na, ne znam, biljnu hranu, joj, koliko su banane, koliko su maline. Pa dobro, mislim, uvek kupite pirinač na ono veliko pakovanje, znači najmanje kilogram. Ili nađite neko mesto gdje se prodaje pirinač na, ne znam, u pakovanju od 2, 3, 5 kilograma. Ima oni, ono, Azijati ili, ne znam, u Americi kupuju oni džakovi pirinča. Ili, ne znam, kupite džak krompira, isto tako. Tako da, isto isto kao se B12. Većina ljudi imaju nizak B12. I onda dođu do toga kao, jao, ne znam, pređu na neku biljnu ishranu ili nešto tako. Pokušavaju onda kao, jo, nizak im je B12 od kako su vegani. Pa da, niste ga provjeravili celog života. Isto tako, ne znam, jao, shvate ljudi da je skupa hrana kad pređu u vegane. Pa mislim, šta, dosad su vam besplatno dajeli piletinu i svinjetinu na pijaci i sad je odjednom, ne znam, ono postalo skupo zato što vam ljudi su vam počeli naplaćivati hranu od kako ste počeli jesti biljnu hranu. Mislim, ne znam kad je to bilo da su u mesarama besplatno delili meso. A da ne kažem koliko će vas posle koštati. Ono, kupuju ljudi hranu i onda posle kupuju probiotike. Ili kupuju one multivitamine. Jer, o, šta će vam multivitamin kako, nakon što pojedete govino vitamina iz voća, povrća, neće vam trebati multivitamin. Isto tako da ne kažem, mislim, ono, koliko košta, ne znam, lečenje raka prostate. Da ne kažem koliko košta sprovod. I možete ako ste u penziji, ono što je odlična stvar što sa veganskom hranom, penzija vam je besplatno. Da vam dolazi vam samo novac, samo zato što ste živi. Nije li bolje da ste živi duže vremena, pa da iskoristite više od svoje penzije? Mislim, to vam je čist dobitak. Znači, samo zato što niste umrli, ona država vas plaća ili već ko vam daje penziju, da li imate državnu penziju ili kakvu već penziju, mislim, to je totalno fenomenalno. Mislim, super. Tako da, zahvaljujući dobroj ishrani možete da zaradite gomilu para, ako vam je penzija, ne znam, 100 evra, to je godišnje 1000 evra, ili već koliko već zarađujete samo zato što eto, duže živite pa imate, dobijete više para od države. Tako da, to je super. Jeste da kažu živ bačo, mrtav kapital, ali u ovom slučaju živ bačo i postojeći kapital, tako da super bude svima. Eto, na kraju si ovo pretvorili u financijski savjet. Ako pravite sebi, ako živite od penzije, imat ćete više penzije ako se hranite kako treba. Manje ćete trošiti u bolnicama i još će vam država davati duže para, zato što duže živite, duže vam pare daje.
Ako niste penzionisani, onda ne znam. Idite sa tim da vas žene više vole. I to bez da ste oficiri. Ima tu neki stari narodnjak, žene vole oficire. Ali vama ne trebaju takve žene koje vole oficire. A trebaju malo pametnije. Ili bar ja pokušavam da se družim sa malo pametnijim svetom. Dobro, toliko o tome. Nemojte državi učiniti uslugu da vam više ne mora plaćati penziju zato što ste mrtvi. Mnogo je bolje da iskoristite svoju penziju do 100. godine života. Kažem ja koji ne imam penziju, ali nema veze. U stvari imam social security u Americi. Tako da super. Jedva čekam to da naplatim ljudima. Du, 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 du.